Evo ga mali Steva je došao tu kod Taje sjedi. Smo ručali pa smo se presukli pa smo novu majicu smo obukli. First Tooth, ja imam pantalonicu i naravno majica i naravno čerepice koje mi se slažu sa svojom garderobom. I nešto gledamo kroz prozor, nešto nam je tamo interesantno, ja mislim. Nešto je interesantno, tako se evo. Tako? Sad smo stukli 90 ml, ali nešto se razmišljamo. Moglo bi to još malo, a? Jeli si? A? Ti tatin debeljko. Što kaže Steva kad je još gladan? Plazi se, maše rukicama, zacokće. Aha. Gledaj šta se to radi. Oj, na zdravlje si. Juša mala, smo kijali. Mogli još nešto da ručamo, ja mislim, a? Bi mogli si ne? Ups. Evo.